Kompanija Asseco SEE, koja ima veliko iskustvo u implementaciji DMS rješenja, održala je 16. septembra u svojim prostorijama radionicu na temu DMS rješenja u financijskoj industriji. Radionici je prisustvovalo više od 60 predstavnika banaka, a glavne teme su se odnosile na moderno bankarstvo sa DMS-om, devizno i kreditno dokumentarno poslovanje uz live demonstracije. Kompanije se danas susreću sa sve većim obimom dokumenata i informacija koje treba uključiti u poslovne procese, a optimalno upravljanje rastućim sistemima postaje svakodnevni izazov. Jedan od odgovora na ovakve zahtjeve modernog poslovanja je Document Management System ili skraćeno DMS. Specifičnost poslovnih procesa karakterističnih za financijske institucije što u njima postoji veliki broj učesnika van internog sistema, klijenti, posrednici i pravni regulatori kao što su kreditni biro, Narodna banka Srbije, rejting kuće, udruženje banaka, nacionalna korporacija za osiguranje stambenih kredita itd. Pored osnovnih i naprednih funkcionalnosti klasičnog DMS sistema, Asseco rješenje svoju prednost postiže kroz integraciju sa postojećim IT okruženjem banke. Ova rješenja su već implementirana u Komercijalnoj banci, Agrobanci, Univerzal banci i Banci Poštanskoj štedionici. U dugogodišnjoj saradnji sa bankama prepoznali smo poslove za koje je neophodna papirologija, odnosno procesi koji zahtevaju veliku dokumentaciju. Ovi poslovi su obično i dugoročnog karaktera što otežava ustaljeni proces dokumentarnih poslova. Iz tog razloga integrisali smo Asseco Core System i Document Management System i napravili zajednički proizvod koji smo danas i prezentovali, konkretno otvaranje nostra akreditiva. Time se obezbeđuje smanjenje nepotrebnog štampanja dokumentacije tokom celog procesa posla i ostvaruje vođenje dokumentacije u elektronskoj formi. Mi smo, kao i sve druge banke, morali da realizujemo zakonske izmene od strane Narodne banke, koja je propisala da od 30. juna 2009. svi izveštaji koji se šalju u Narodnu banku moraju biti potpisani sa validnim digitalnim sertifikatom i kao takvi poslati u Narodnu banku. Kao i druge banke, znači, mi smo birali na tržištu Srbije koje ima IT tržištu koje je jako rasprostranjeno i ima dosta tu firmi. Gledali smo nekoliko rješenja i odlučili smo se za kompaniju Asseco koja je ponudila najkompletnije rješenje u ovom domenu. Znači, pored toga što je ispunila sve regulative koje je propisala Narodna banka da se provjeravaju sertifikati, da se provjeravaju digitalni potpisi, da li je validno, da se provjeravaju odgovori, ponudili su i jedan drugi dodatni deo koji omogućava automatsko slanje izveštaja u Narodnu banku. Znači, mi smo prethodno do 30.6.2009. dok nije bilo obavezno slanje digitalno potpisanih izveštaja u Narodnu banku, imali da su naši radnici ručno te izveštaje generisali, kopirali na određene foldere, prebacivali na FTP server, provjeravali odgovore od Narodne banke, pa onda je neko vidio odgovor, neko ne vidio odgovor, pa neko zaboravi da pošalje izveštaj itd. Sa uvođenjem ovog rješenja mi smo taj proces automatizovali, znači dovoljno je sada da naš zaposleni u banci samo generiše izveštaj i da ga potpiše, a sve drugo obavlja automatika u pozadini. Znači, automatski se izveštaj sigurno revizijono arhivira i čuva na storidžu u banci. Automatski se pošalje u Narodnu banku. Iz Narodne banke, kad se dobije odgovor, sistem ga automatski procesira i pošalje podnosiocu, odnosno onome ko je poslao izveštaj, pošalje mu odgovor da je izveštaj uspešno obrađen. U slučaju da izveštaj nije obrađen, da ima neka greška, pored podnosioca zahteva, odnosno ko je poslao izveštaj, dobija mail, dobija i eskalaciona grupa koja je definisana na nivou banke, tako da može da se pravovremeno reaguje, jer za neslanje određenih izveštaja u Narodnu banku blagovremeno velike su sankcije za banke, znači mogu biti isključene iz deviznog trgovanja za taj dan ili tako nekih drugih stvari. Znači, kod nas u banci preko 20 ljudi generiše izveštaje, tako da samim tim automatizacijom ovih procesa mi smo za tih 20 ljudi uštedeli veliki
i angažman njihov, gdje su morali ručno da rade, da ručno proveravaju, da prebacuju izveštaje. Sada je to svedeno na minimum i oni imaju mogućnost da svoje vreme, to koje je višak slobodnog vremena, posvete radu sa klijentima banki, gde će moći da im ponude neke proizvode i da obrate više vremena na potrebe naših klijenata. S druge strane, na ovaj način imamo i apsolutno zabeleženo kada je koji izveštaj poslat, koga je poslao, u koje vreme je poslat, da li je slat izveštaj više puta, kad je stigao odgovor od Narodne banke, pa možemo da pratimo i angažman naših ljudi, da li redovno šalju izveštaje, da li ne šalju izveštaje, tako da smo s te strane osigurani da će naša banka pravovremeno poslati sve izveštaje, da će svi izveštaje biti obrađeni i da će svi ti odgovori biti interpretirani na pravi način, a to je sigurnost i za naše klijente da posluju sa bankom koja ulaže u nove napredne tehnologije, automatizaciju i poštuje sve zakonske odredbe. Dakle, EMC Documentum je svetski vodeća platforma za document management sisteme. Koriste skoro sve banke u okruženju, gledajući ako krenemo od Rusije, Ukrajine, preko Rumunije, Srbije, jel tako, Mađarske, Austrije, Nemačke, pa sve do Amerike. Znači, sve velike banke to koriste, a Asseco je jedan od naših najbitnijih partnera koji ima dugogodišnje iskustvo u bankarstvu, u radu sa finansijskim organizacijama. Veoma smo uspešni zajedno i evo veoma se radujemo da smo danas ponovo zajedno, da imamo mogućnost našim zajedničkim klijentima da pokažemo kako da uštede novac, kako profit da povećaju i kako ergonomičnije, što je Nenad rekao, rade sa ovim rešenjem. Nakon prezentacije usledilo je izvlačenje nagrada koje je srećnim dobitnicima uručio Miodrag Mirčić, generalni direktor kompanije Asseco South Eastern Europe.